srećan sam zbog činjenice da se nalazim ovde u srcu Srbije, u selu Rajković, ovde ispred škole Živojin Mišić, jer malo ko je ikada dolazio, kako bi neki rekli, na udaljena mesta ili na mesta koja nisu pored glavnog puta. Ponosan zbog toga što smo rešili da obnovimo sve škole u Srbiji, sve domove zdravlja, sve bolnice, sva obdaništa, sve socijalne ustanove, i to ćemo da radimo u godinama koje su pred nama. Zato što hoćemo da svako dete sa sela, zato što hoćemo da svako dete iz Rajkovića, Krčmara ili bilo kojeg drugog mesta Mioničkog kraja ima pravo na moderno obrazovanje, na jednaka nastavna sredstva i učila kao što imaju deca u centru Beograda. Hoćemo da pokažemo da je naša obaveza da stvorimo jednaku šansu za tu decu, da mogu da budu najbolji, da mogu da naprave u životu velike rezultate, da dobar posao imaju, da pristojno zarađuju i da mogu da izdržavaju svoje porodice. Vama sam zahvalan zato što mali broj ljudi je verovao da ćemo ikada krenuti u akciju o kojoj sam govorio mesecima, a to je da svaku školu u Srbiji obiđemo, da u svakoj školi vidimo kako izgledaju toaleti, jer želimo da naša deca idu u čiste toalete, u čiste učionice. Želimo time da pomognemo i našem nastavnom osoblju. Ovde je 33 nastavnika. Mislim da je negde oko 18 ljudi koji su van nastavno osoblje. Dakle, da tim ljudima pomognemo da i oni rade i žive u boljim uslovima. Imamo 242 dece zajedno sa isturenim odeljenjima. O toj deci dobro je da ih nije manje. Dobro je da je taj pad zaustavljen i nadam se da će u godinama koje dolaze biti ih još više. Ja znam da vi ne živite lako i znam da vam ne teče med i mleko, ali ja također znam da ujedinjeni, da zajedno uz veliku borbu i rad možemo da promenimo mesta u kojima živimo i možemo da utičemo na to da budućnost naše dece bude neuporedivo bolja. To je ono u što sam sasvim siguran. Ja nisam došao da vam obećavam kule i gradovi, da vam govorim kako ćete da uživate i kako će da teče med i mleko. Došao sam da vam kažem da ćemo morati još mnogo da radimo, ali da ono što smo obećali i ono sa čim smo krenuli, a to je pre svega obnova škola, domova zdravlja, bolnica, da ćemo to da nastavimo. I svake nedelje ću to da radim. Videli ste prošle nedelje da sam bio u Kalinovcu, u jednom malom mestu pored Uba, na Ubus. Danas smo došli u Mionicu, idemo posle toga u Ljig. Pre toga sam obilazio Kušiljevo i Svilajnac i tako ću svako mesto u Srbiji da obiđem. Neće mi biti teško dok ne budem video da svako naše dete ima i čistu učionicu i čistu tablu i dobar sunđer da tu tablu obriše, ako ne bude imao čak i modernije table, da ima čiste toalete i da naši učitelji i nastavnici mogu da rade u neuporedivo pristojnijim uslovima. Ja danas neću o drugim političkim stvarima, ima vremena, nama je dosta 15-ak dana o tim političkim stvarima, a vama želim i vašim porodicama sve najbolje, mnogo dobrog zdravlja, mnogo uspeha, uveren da možemo da promenimo izgled naše zemlje i da pre svega možemo da utičemo na budućnost naše dece, a to je važnije od svega. Sve najbolje vam želim, živeo Rajković, živela Mionica, živela Srbija.